kišu, na pčele što nosi sišu, na širok put, na suncu kreću. Pumpa djetecu pio ljud, al napao nije. Ni kišu, ni pčele što nosu sišu, ni širok put, ni suncu kreću. Pumpar je sasvim deprevetro, napao malo dete jarko. Rekli su lovci iz ispišta, ubit ćemo ga kao ništa. Miks ranac. Nisam zemlje prelazio, ni 3 more pregazio, ni 3 mora preplovio, toga nisam ulovio. Plavog zeca, crnog zeca, jedinog na svetu. Ovaj zec zna da svira. Ovaj zec zna da plete. Ovaj zec ručak kuva. Ovaj zec kuću mete. Ovaj zec presti ume. Ovaj zec žeti ume. Ovaj zec šiti, piti i francuski govoriti. Bonjour! Sve razume. Plavi zec, čudni zec, jedini na svijetu. Stavi zeca u torbi, pa požurim svoje kući. Al kad pesmu ispred kuće, state zečić da šapuće. Pusti me lovče, hrabri lovče, da očešljam kosu, da umijem lice, da isečem nokte, da ispravim stasu, da udesim glas. Neka vide deca, plavog zeca, čudnog zeca, jedinog na svetu. Pusti zeca iz torpaka, ali se zec ne očeši. Niti seče nokte, studije lice, niti ne izdaš, ni to tera klasa, već poveže da kraje sveta. Oj, deseće, plavi zec, čudi zec, jedinog na svetu.
krokodila. Molim te me pojedi. Nemoj da se ljustiš, jer nisam utovala. Dobro. Da li se možda mi dobijete moj način? Ne. Dobro, čao. Bravo, pojedima, nisam bio dobar i sam me pojedi. Hoću da te pojedem, nisam dobar i hoću da te pojedem. Ajde, šta čekaj? Ne znam li tako da počnem. Evo dove dođe. Da li si me pojeo? Nisam sad. Da li si me pojeo? Jesam. Treba dosta mi biti. Ne. Mama, tata, pojela nam rad. Dobro, ide sad da svoj sam. Ako ne prestate, gledajte tu glupu televiziju, to će mi glas da pojede. Pravo, idemo svi u park. Ali ti niste nas vidi se neko otvori vrata pa može. Sigurno neko ko se zaljubio u mene. Nije Tanja. To mora biti Mrav. Mrave! Kako sam lepo ispala na ovoj slici. Molim te, ko što si me zvao. A ti kao ne znaš. Ako znam, ne mogu da se sjetim. A šta si radio ovih dana? Skupljao sam zalihe za zimnicu. Ma da, u sred proleća. Ja za razliku od nekih ne radim sve u poslednji čas. A da li si crtao nešto ovih dana? Ne. A šta je ovo? Daj da vidim. Wow, Zeko, ovo je najlepši portret koji sam nikada vidio. Znači nisi ti nacrtao? Ne umem ja ovako lepo da crtam. Onda mora da je Maca. Maco! Daj mi još malo da se divim. Sigurno se Maca zaljubila u mene. Maco! Ko me je zvao? Ja. Da li si ti nacrtala ovu sliku? Daj da vidim. O, pa to sam ja. Ovo je... koji sam nikada vidjela. Šta? Šta? Moje divno krzlo. Te zelene oči. Maco, ti si poludela. Jel vidiš te moje dugačke plave uši? Nemojte tako da se šalite sam. To sam ja na slici. Šta? Nije nego ja. Kakva je ovo glava? Mišu. Baš dobro što si došla. Pogledaj ovu sliku i reci ko je na njoj. Hvala ti, brava, ti si pravi ubecik. I dakle, Lole, ko je to? Pa kako ko, naravno da sam ja. Nije nego ja. Tišina! Vidi ti njih. Rekla vam lepo, moj drug Miš, kaže da sam to ja na slici. Nemoj, Lale, da se ljutim, ali ovo sam ja. Šta? Šta? Pronašli ste
Ti, na kakvo ogledalo? Vrati mi moju sliku. Vrati sliku, lopužo! Stoji pod kišobranom, kiša pada. Kako je lepo imati kišobran, baš tada kada kiša pada.